Dobar dan, dragi gledalci. U našoj današnjoj emisiji možete pogledati delove urnebesne komedije Boje Šteka, koja je održana u Torontu u Regent Theatre. Pogledajte delove ove predstave i kratak intervju koji smo uradili. Šta radiš te, čoč? Pa, ko veli, da napravim selfie jedan. Kakav selfie, retarda jedan? Jesi ti normalan? Pa za Facebook, za YouTube, za Instagram. Pa kakav Facebook? Pa dobro, ne odeš na RTS 1 u jutarnji program. Pa lepo se predstaviš ko smo, šta smo, kažeš da smo oteli čuvenog tajkuna, nabili ga tamo u sopće i ponudiš okvirnu cenu otkupa. Pa dobro, crveni, ja sam samo mislio... Nemo da misliš, ljubite, bra. Ne je da tebi da misliš, a tebi je da radiš šta ti se kaže. To jasno? Jasno, jasno. Je tebi jasno? Jasno. Nije moj. Šef! Lele... Halo, šefe! Da, ja sam. Jeste, jeste crveni. U Šteku smo sve tri boje, crveni, plavi, žuti. Jeste, paket je u Šteku, ono bi zanabili smo ga u sopću. Molim? A, nemoj da vidite ništa. Otišli smo u Vukojebinu, tri pičke materije, tamo iza Rakovice. Bog otac ne može nas nađe. Molim? Okolinu čuva moj Ker Rambo. Mali, ali je nabijen. I zajeban ko kratko ćebe. Šta? Ne, ovo je brinete, moje, dresiran. A ovo, izvite vas pitam, do kad ćemo mi ovako da lepemo ovdje? Pa da, upravo ste, tek smo stigli. Jeste, ništa, ajde, prijatno, čujemo se. Izvini. Nisam čuo, ajde, pitaj. Ovo, izvini, crveni, ovo, šta kaže šef? Šta kaže šef? Šta možeš da kaže šef, majke ti? Može kažeš da ozbiljan kriminalistički potencijal, da ću daleko da doguram u njegovoj kriminalističkoj organizaciji, kaže da sam strašan talenat za ove stvari i jako podržava moj dosadašnji minuli rad. Super, bravo. Skin to s glave. Svi dole, sam mi što još mi stoji sup ko na pokajanju. Aj, stvarno, brate, daj se dole. Ja, dobro je, mislim, malo sam se ja prašao. Ali daš mi te, daš mi te. Nešto je šuško. Šta? Svi kako sam izrežirao votmicu. A? Aha. Se brati u pažnju. Aha. A? Ja se te odupišem FD u filmska režija. Znaš kakve bi krimiće pravio? Šta kurac južni vetar, bre? E, pa ja da. Znaš što bi to radio, bre? Znaš što sam u materiji kriminalističkoj, što bi bio fantastičan reditelj. E, pa ovaj, mislim, ovaj, šta je bilo na kraju? Jesi upisao? Ti retardiran. Šta radim ovdje s tobom, idiota jedan. Pa da se upisao, sad bih gledao gole glumice po kastizima. Šta je bre stojim? Pa dobro, pa šta je bilo ove, što nisi upisao? Pa nisi upisao, ima 10 razloga što nisi upisao. Prvi razlog je nisu me primili. Šta smeš bre ti? Pa rekao, ne moraš dalje da nabrajaš. Šta sam teo tebi da nabrajam ovde, šta? Ne. A što ti ne smeš, šta je, nije smeš? Ne, da, jako je duhovito, nego ja se smijem, sebi se smijem, broj. A omelom, evo, pravo da vam kažem, ovo što je rekao Žuti, kaže, ne moraš više da nabrajaš, to je mene postaklo, ja sam čitao jednu knjigu. E sad, ona se zove Blago cara Radovana, e sad tu ima jedna anegdota, ovaj, kad dođe vladika u selo i on pita popa, kaže, što nije zvonilo zvono kad sam ja ulazio u selo? I njemu kaže pop, znate kako, ima 10 razloga, prvi je, nemamo zvono. I njemu kaže, ja ne moraš više da nabrajaš, razumeš ono, stani kod ti što si rekao, a razumeš za tvoru, ovaj kaže, imamo 10 razloga, a kaže, prvi je, nemamo zvono i sad ovi onda ostalih 9, i onda sad kaže, jo, popi, ja ne mojde ti, ja, kako sam se ja smeo, evo ti čoče, to je meni, majke mi je. Mislim, razumeš foru što ti to... Ajde, razumem, brate, ajde, mili, pa 30 puta si mi pričao, nisam moron, bre, ajde. E, crveni, a ovaj, čitaš online vesti, a? E, pa je li ima nešto o našoj otmici? O letovanju. Nema ništa.
Dobri, šta to znači? Šta će to znači? Lepo, to znači da neće imati muda da zovu Muriju, kao što sam ja rekao da neće imati muda da zovu Muriju. Slušaj, ne može se previše nadate. Prvo, nismo završili posao, drugo, nismo uzeli pare. Šef se ne javlja. Ne može se bre, zalećete ko budale u kredit. Ako ste se uželeli naše kuhinje i poslastice iz naših krajeva, posjetite Sarajevo Grill & Meat. Autentična balkanska kuhinja, poznati sarajevski ćevap i pljeskavica. Domaće pite, burek, sirnica, zeljanica, krompiruša, po vašem izboru. Raznolika domaća kuvane jela, pečena jagnjetina vikendom, a po narudžbi i drugim danima. Veliki broj delikatesnih proizvoda sa celog Balkana. Dođite u Sarajevo Grill & Meat na 225 East Mall u Torontu ili pozovite 647-748-2112. Ako vam je potreban majstor sa dugogodišnjim iskustvom u pružanju profesionalnih usluga svih vrsta renovacija, instalacija, popravke vaše kuće ili poslovnog prostora, potrebno je samo da pozovete West End Handyman na telefon 416-897-1352 ili posetite Facebook stranicu West End Handyman. Zadovoljni klijenti su garancija našeg kvaliteta. Silija Production iz Toronta bavi se snimanjem muzike i marketingom. Naš cilj je da vam pružimo šansu da pokažete svetu svoje ideje. Kod nas možete snimiti muzički materijal i video spot. Ukus Srbije u Kanadi. ABC Eurodelikatesan nudi najraznovrsniju srpsku kuhinju i više. Kolači, sarme, ćevapi, mesne naraske, sir, povrće i razne vrste slatkiša. ABC Eurodelikatesan vam također nudi osvežavajuća pića i mineralnu vodu. Pomenute proizvode možete naručiti preko telefona ili online. ABC Eurodelikatesan, 6 Lebovik Avenue u Skarboru. Ukus Srbije, ukus vašeg doma. Rastela, da, vidim. Super, super. Šta kočiš, brate? Jer... Šef! Jao, lele! Ha, šefe! Jeste, ja sam crveni, pa da. Evo u šteku smo sve tri boje. Crveni, plavi, žut, jeste. I paket u šteku nabili smo ga izvor sopča. A izvinite vas pitan. Kad ćemo mi ovako da lete? Da. Znam da smo tek sad stigli, jeste. Do. Do. Ništa, prijatno. Ajde, pitaj ga, molim. Ajde ti. Pa je, ti si, ja sam ga pitao prošli put. Izvini, molim te, crveni. Ajde, hoćeš li nam reći samo šta kaže šef? Ništa, otvorim u pičku materiju. Brže pičku, sve dobro! Šta je, prpica, a? Mnogo se brije kurčite, znaš? Što? Izvini, šta nismo... Šta možda kažeš? Možda kažeš sam ozbiljan kriminalistički potencijal. Da ću daleko da dogovorimo njegovoj kriminalističkoj organizaciji. Da je jako poštoj moj minurni rad. I rekao mi da ne brinem ništa jer imamo jaka leđa, da će nam čuva leđa, ne brinem. Znaš šta, crveni, to mene najviše i brine. Jer se sve uvek završi po moja leđa. Šš!
Nešto šuška. Ne. A znaš zašto završiš sve po tvoja leđa? Što? Zato što ne znaš, rođače. Ti nemaš pojma. Znaš kad bi dobili moja leđa? Nikad. Šti da sam ja nekad trenirao boks na ranije kad sam bio mlađi. A to je ranije kad sam bio mlađi. Kasnije sam se ovako razvijao u ovu lepu manekinsku građu više. Ali, prvi si ja za meč. Prvi meč, razumeš, zvaničan meč. Već na prvom meču oni mene zajebu, ali nema veze, nije bitno. Imam ja rukavice, razumeš, ima onaj tepih, idem tamo prema onom ringu, ide moja zika, razumeš. Fokus, znaš kako sam spremio, ko životinje sam bio. Idem ja prema ringu, razumeš. Ide moja muzika, idemo Luka Puljaču s onim, kako zove ono? Šlafrok! E, to. Šne nokle, pička ti imaš, kakav šlafrok? Ne, to je onaj svileni bade mantil. Da. E, pa to. Jeste, matori, krenuo sam na plivanje, pička ti imaš, krenuo sam boks, bre! A, kakav bolje mantil, bre? Kimono! Krenuo sam se šibom, bre, to, kimono! Jeste, kimono! Idem, ulazim tamo, razumeš, ring, fokus, shadow boxing, tu sam, razumeš, ne mogu, ne može mi ništa, fokus, isrko se ko životinja, znaš kakav sam bio, jeba, ne možeš da veriš, aj pomeri se, breto, što ste nabili, znači fokus, treba mi prostor, aj tako, treba mi prostor, tu je fokus, razumeš, shadow boxing, isrko se ko životinja, kada imam opali ona, hiper, hiperbarična komora, ti si retardiran, jebeš mi mater, bre. Kakva je hiperbarična komora, idiote jedan? Ovo je hipertenzija! Nije to, je kad se stisne... Hipersenzija! To! Znači to! Shadow boxing, hipersenzija. Osti mene ko prisustvo iza sebe. Okrenem se na moje ležene, razumiješ? Jebem ti život, daš... Daš grizli majku ti jebem! Daš koliki čovjek jebote! Gledam, ne verujem, 45 kila teže od mene, bre. Aj uđe ti pokažem, pazi kanapi. A, kanapi, evo. Pazi kanapi. Opa, shadow boxing. Nemoj ljubiće, brati, zleteće ti koleno. Aj, stani ljubi. Aj uđi ti da ti pokažem. Ti ne moraš da paziš kanape, uđi. Ja kao limbo dance sam, jel? A, nije. Najnormalnije ovo uđi. Dobro. Popri se njega. Aha, čekaj, ajde, ti, dva, jedan i... Opa! Evo ga, njena. Ovo lik je bio jebeš mi mater. Glava u lika mu krv ti jebem, 15 dana da ga rokam u glavu, ne mogu izvrka glavu, kod da iz Bosne došao pička u materijal. Glavam, ne verujem jebote. Alo bre, treneru, ti normalan bre, rođeće, ti vidiš da ovo ima 45 kila više od mene bre. Kako ja da boksu zim, nismo uopšte ista težinska kategorija bre. Ovo me gleda, kaže... Ajde, boksaj, Gari. Šta te briga? Pa ti završio srednju školu. Ovoj Bilmez nije završio ni osnovu. Pa čekaj, pa što je to bitno? Pa nije bitno, rođe, to ga ja isto pitan, samo ne na tom seljačkom, nego na mom dorčuskom. Što je to koji kurac bitno? To me gleda, kaže... Ajde, Gari, boksaj, stisni jaja. Što da stisni? Pa ti je posljednji put da si uzao moja jaja usta, si čuo, bre? Nema ti se ponovilo više, bre, pička ti materina, bre. On će meni da stisnem jaja. Sad ćeš da viš kako se boksa, bre. Kampiram. Uđem, izađem malo, držim distancu, razumiješ? Ovaj bre, da me promaši, bre, dobijem upalu pluća, bre. Znaš koliko je čovjek bio? Gledam, ne verujem. U svoj toj diskusiji, ja uopšte nisam čuo gong. Ja gong, uopšte nisam čuo, jebate. I šta je teško, jel? Pa nije, nego mi kliza kao da se namazu suljem neki. A to je zato što je ovlažio, on malo. Si ovlažio malo? A nije, crveni, nego... Nije, ajde. Tišina, pričam. Znači, nisam čuo gong. Ja uopšte nisam čuo gong. Okrećem se ono moje leženo s početka, daj mi aprkat. Evo, aprkat ja. Okrećem se ono, šta je bilo? Daj mu dupli aprkat. Pa to je aprkat. Dupli aprkat. Svi paraplegičar biš, kako to? Sad je lakat bro. Ova druga ruka, pazi glavu, ovdje. Znači tu si. Ovom paziš glavu, ovom udaraš aprkat. Od ozdo na gore, od ozdo na gore. Od ozdo na gore, od ozdo na gore. Krv ti jebem s kim ja radim. Ajde, ispri se malo. Ajde, i nemoj da kliziš. Šta je, teško, a? A ti ga stisni malo nogama, što mi se mu kliziš? Stisni me malo nogama. Kliziš mi kroz prste, Airi FM, a? Ludilo. Znači, okrećem se ja ono moje leženo, razumeš? I nalećem na ovaj paraplegičarski, očigledno. Aperkat? Aperkat. Tu. Aperkat. Tu. Jebeš i mater, letao sam 25 metara u slow motionu. Krv ti jebe, sve sam zvezde prebrao, majku ti. Gledam odjednom montažna sekvenca, teo životni prolazi ispred očiju. To mi je sam prijegnuo na PDU, montažna sekvenca, filmađijski izraz, montažna sekvenca, to kad ti prolazi ono brzo, montažna, ceo život, bre, prođu, odjednom vidim svetlost u daljini, zoom i far na svetlost, također izraz sa PDU, filmske režije, kontraplan, o, pokojna baka Spomenka mesi štrudlu, krupnjak baka Spomenke, pa detalj štrudle, pa se izvukli u total. E, znaš kako je izmontirano, majko? Najtoplije sećanje iz mog detinjstva, jebote. Ja, a crveni, od čega je bila štrudla? Da. Brš u piško, mater, sve dobro! Štrudla bila od medici, stara štrudla.
Probudili me 3 sata kasnije u urgentnom centru. Posličić me šamaro da dođem sebi. E, Posličić. A mogo sam da budem izazivač za titulo. Ako ste se uželeli naše kuhinje i poslastice iz naših krajeva, posjetite Sarajevo Grill & Meat. Autentična balkanska kuhinja, poznati sarajevski ćevap i pljeskavica. Domaće pite, burek, sirnica, zeljanica, krompiruša, po vašem izboru. Raznolika domaća kuvane jela, pečena jagnjetina vikendom, a po narudžbi i drugim danima. Veliki broj delikatesnih proizvoda sa celog Balkana. Dođite u Sarajevo Grill & Meat na 225 The East Mall u Torontu ili pozovite 647-748-2112. Ako vam je potreban majstor sa dugogodišnjim iskustvom u pružanju profesionalnih usluga svih vrsta renovacija, instalacija, popravke vaše kuće ili poslovnog prostora, potrebno je samo da pozovete West End Handyman na telefon 416-897-1352 ili posjetite Facebook stranicu West End Handyman. Zadovoljni klijenti su garancija našeg kvaliteta. Silija Production iz Toronta bavi se snimanjem muzike i marketingom. Naš cilj je da vam pružimo šansu da pokažete svetu svoje ideje. Kod nas možete snimiti muzički materijal i video spot. Ukus Srbije u Kanadi. ABC Eurodelikatesan vam nudi najraznovrsniju srpsku kuhinju i više. Kolači, sarme, ćevapi, mesne narezke, sir, povrće i razne vrste slatkiša. ABC Eurodelikatesan vam također nudi osvežavajuće pića i mineralnu vodu. Pomenute proizvode možete naručiti preko telefona ili online. ABC Eurodelikatesan, 6 Lebovik Avenue u Scarboru. Ukus Srbije, ukus vašeg doma. Stela, da, vidim. Super, super. Dobroveče Toronto, ja sam Dijana, vi gledate Serbian Toronto TV. Fenomenalno raspoloženje ovde posle predstave Boje Šteka. Ja se nalazim sa Petrom, Đoletom i Urošem. Fenomenalno, stvarno, publika vas je primila i interesovanje za predstavu je kako kod nas, tako i u Kanadi i u dijaspori bilo ogromno. Recite mi nešto možda, ko su ova tri luzera? Pa samo rekla si lepo. Sama si sve rekla, ja bih dodao da su to potpuno tri idiota koji nemaju pojma o tome šta rade. I kad staviš ta tri idiota u situaciju da treba brzo zarade lovu putem kriminala, onda dobiješ jedno plodno tle za dobru komediju. Ja moram samo da dodam da su to tri outsidera izgubljena u vremenu tranzicije i u doba liberalnog kapitalizma i oni pokušavaju na sve načine da dođu do lake love putem kriminala, ali na kraju to im ipak ne uspe. Ali pogledajte nas ako niste veći, pa ćete vidjeti zašto. Mnogi vas zovu, čula sam par puta, putujuća klinika smeha. Je li to istina? Ja čujem to.
da, to je sigurno. Pa ja čujem ja ljudi kad... Definitivno je to tačno. To da. Definitivno. A zašto ti se mrda ruka tako? Evo ću ja da držim. Evo je, e tako ćemo. pa da, jeste, pa čujemo mi kad završimo predstavu, pa kad krenemo kući, ono svi ljudi... Klinika smeha! I mi kao čujemo i eto da tako je došlo do tebe ta informacija. Primetili smo večeras da ovaj smeh se u stvari prenosi i na vas. Dosta je smeha bilo na Bini i mene to ovaj strašno zanima koliko tu ima te improvizacije. Znaš čemu se radi? Mi imamo Uroša koji je apsolutni ludak i on krene da nam ovaj, te neke naše replike izvrćemo, pošto smo danima zajedno već, i on krene da izvrće te naše replike. I onda mi vrištimo od smeha i onda sad treba da izgovorimo te replike koje on izvrnu i onda se setimo šta je on pričao i šta je pravio od toga. I onda kreće pakao, potpuni. Koliko tu ima improvizacije? Pa moraš da se čupaš kako znaš i umeš, mislim. Zavisi koliko odeš nizbrdo, toliko moraš da improvizuješ za uzbrdo. Da, tako je. Koliko te vole, toliko ti poklinju. Da. U suštini improvizacija ne bi bila dobra da prosto mi ne vladamo ovim tekstom i ovom predstavom i da stvarno u svakom trenutku mi znamo svako od nas šta radi, ali tako da ako dobro vlate, onda ćete moći dobro da improvizujete. Tako da što Mušić kaže, predstava mora da bude kao jedan dobro organizovan stan. Da se zna tačno gdje je koja soba. Sad ti možeš improvizacijom da ideš iz sobe u sobu kako hoćeš, ali moraš da znaš raspored soba dobro. Jesi to negdje pročitao? Ne, to mi je rekao Nušić lično kad sam došao u Beograd. Pre 100 godina. Da, pre 100 godina ja i Nušić kad smo sedeli u ovaj znaku pitanja. Kafani, staroj kafani u Beogradu. Strugar, predstava mora bude kao dobro organizovan stan. Hvala profo, ja Sve se onda otvorimo. Moram nazad da ratujem s Turcima. Hvala, ništa. Dobro, hvala vama prvo što ste nas zvali. Ovdje dođemo tu Great Land of Canada da igramo našu predstavu, tako da i da jedemo maple syrup i razne neke druge drangulije. Sigurno ćemo doći ponovo, samo nas zovite kao što već hoćete. Da. I bit će sve super. Samo dajte mi molim vas jedno dva dana da odmorimo jet laga. Da, i vraćamo se. Nešto se šuška da si ti ovdje, da si ti the biggest troublemaker, ili to istine? Ja. Pa ja ovdje, I have the, last Peter, of concerns. Čekaj, Peter, piče za scenu ili privatno? Ne, ovako životno. Sva trojica smo isto. Ti Kanader. Troublemaker. Troublemaker. Pa dobro, možda i jest. Sa ne znam kakve ste informacije dobili, ali okej. Pa vidi, dobro, gdje bi recimo mogla obožavateljke večeras? Gdje će obožavateljke da dođu večeras za te vide? Da nas gledaju, da dođu u onaj rok večer ovo što se organizuje. Nemam pojma gdje je, ne znam Neka dođu... Ko nastupa, ja samo motam kablove. Okay. Da, dobro. Idemo na rok večer, tako da možete doći večeras. Ako večer će da se emituje ovo, večera smo na rok večeri, a već sigurno preko sutra smo u Beogradu, tako da mogu dođu u Beograd. Oh yeah! Canada! Hvala vam, momci. Hvala. Sretan put, a mi sad idemo na jednu rakiju. Yeah! Oh, da! Ako ste se uželjeli naše kuhinje i poslastice iz naših krajeva, posjetite Sarajevo Grill & Meat. Autentična balkanska kuhinja, poznati sarajevski ćevap i pljeskavica. Domaće pite, burek, sirnica, zeljanica, krompiruša, po vašem izboru. Raznolika domaća kuvane jela, pečena jagnjetina, vikendom, a po narudžbi i drugim danima. Veliki broj delikatesnih proizvoda sa cijelog Balkana. Dođite u Sarajevo Grill & Meat na 225 East Mall u Torontu ili pozovite 647-748-2112. Ako vam je potreban majstor sa dugogodišnjim iskustvom u pružanju profesionalnih usluga svih vrsta renovacija, instalacija, popravke vaše kuće ili poslovnog prostora, potrebno je samo da pozovete West End Handyman na telefon 416-897-1352 ili posjetite Facebook stranicu West End Handyman. Zadovoljni klijenti su garancija naše kvaliteta. Silija Production iz Toronta bavi se snimanjem muzike i marketinga. Naš cilj je da vam pružimo šansu da pokažete svetu svoje ideje. Kod nas možete snimiti muzički materijal i video spot. Ukus Srbije u Kanadi. ABC Eurodelikatesan vam nudi najraznovrsniju srpsku kuhinju i više. Kolači, sarme, ćevapi, mesne narezke, sir, povrće i razne vrste slatkiša. ABC Eurodelikatesan vam također nudi osvežavajuće pića i mineralnu vodu.
Pomenute proizvode možete naručiti preko telefona ili online. ABC Eurodelikatesen, 6 Lebovik Avenue u Skarboru. Ukus Srbije, ukus vašeg doma. Sela, da, vidim. Super je, super je. Nekad imao naviku da ustane u pet ujutru, uzme pevca, uzme sikiru, skrati pevca za glavu i za doručak nam spremi supu. Mnogo dobar čovjek bio, mnogo čudan čovjek bio, znaš, nastran čovjek malo bio, znaš. Ali, a mnogo moja tašta kakva on čovjek bio, razumiješ? Ona bila bre, ne možeš da veraš, zaguljena bre, majke joj ga spalim bre. Ona je došla tamo iz Kamenova, iz onog sela tamo kod Petrovca na Mlavi, znaš. A tamo kad se devojka udaje, a oni joj daju 500-600 košnica meda umira, znaš. A ona, majke joj ga spalim, kad je došla kod nas, nije bre znala šta je pčela, kamoli šta je med. I stigli mi na zadušnice. A kao što sam ti rekao, mnogo ljudi pomiralo prošle godine, znaš. Bila neka žega, omorina, ljudi padali kimuve, samo ih sklanjali sa ulice, znaš. U džakovi ih bre sve stavljali, znaš. U kamionu se bacali, ne možeš da veraš. A bila neka gužva, znaš, pa celu kolonu zagradio Milenkov sin Radiša, znaš, sa novog Mercedesa, kupio novog Mercedesa, u stvari, prvo imao Lincolna, pa posle Mercedesa, znaš, a mnogo dobar Mercedes bio, 5000 kubika neko, direktno ubrizgavanje, 600 konja, nešto, ludilo majke mi, biturbo, znaš, pa kupili ga tamo u Minhenu, znaš, pa ceo kola povezana sa telefonom, imaš neku aplikaciju, kupiš onaj telefon sa zagriženom jabukom, onaj Apple, znaš, ne znam kakav je to pun, mnogo košta taj telefon, samo ga, da li ga uzimaju bre, ne možeš da veruješ, mnogo para za taj telefon. Poveže se telefon, znaš, poveže se za kola i on te, svako jutro te budi, kola te bude, znaš, ti spavaš, krmeljiš u kolima, znaš, a on kaže, ajde gazda da idemo na posao, to ti šalje auto poruke, znaš. I ti kaže, neću, kaže, ajde, neću, kaže, ja sam zagrejao ulje, zagrejao sam benzin, ajde da krenemo. I krenete vi, nema šta, znaš. Da. A kupili smo, ta kola smo kupili u Minhenu, smo kupili nova kola, ganz nova, razumeš? I kad smo krenuli da doteramo, razumeš? A ono, idemo autoputem, tamo oni, nemački autoputevi, kibonaca, razumeš? Kje staklo autoputeve, i samo se čuje ovako. I rekao, jeli komšija, šta je ovo? On kaže, ćuti. Kako smo prešli našu granicu, krenuo nešto da lupa zadnji trap. A mnogo dobro čovjek je bio taj Radiša, znaš, i ja kažem, a on kaže, ma ja ću da sjurim kola u reku Mlavu, jer ako ne mogu komšijima da menjamo kola, možemo da ih reklamiramo, ma neću, i ganc nova kola sjurio u reku Mlavu. I stigli mi na zadušnice. A taj dan padala neka kiša, znaš, baš neka velika kiša padala, znaš, onako, malo rominjalo, u stvari nije bila velika kiša, znaš, a ovi grobari ostavili jednu otvorenu raku baš pored moje tašte, znaš. Pored taste, izvini, molim te. Što je babi milo, to i si snilo. Hoću da zaradim tašku, pa to ti. Znaš, i otvorila rak, razumeš. I sada ona blato povukla vlagu, znaš. I krenemo tašta i ja do kapele da kupimo sveće, znaš. Ja kažem mi ni tašta, kažem. Jeli, zete, ako ćemo sveće da uzmemo, ćemo ove jeftinije, ove parafinske ili ove voštanove skuplje.
A ja se mislim, pa jebote voz koji te donio moj život. Pa narođenog muža si našao da štediš, bre! I uzmem ja 1000 dinara Đorđa Vajperta, dam onoj ženi tamo, kažem, hej! Daj mi ževu štane sveće za 1000 dinara. A za mog tasta daj mi jednu slavsku sveću! Da, ko nas čovek kad umre da se zna da je mrtav, bre! Da se ne diže više! A ona uzela 10, za malo da padnem, bre. A ona uzela 10 dinara, naprćila usta, kip prepalica, dupe i veli... A daj, ja ću jednu parafinsku sveću. Kada je tad nisam skrozirao, nikad neću, majke mi! Gledao sam isto tako kao ti mene sada, majke mi! I krenemo mi s onim svećama, upalio ja sveću. Za bo tamo! E, ono, mi ste ljudi, 25. maj, mi ste vašar, ljudi, došli se ogreju, bre! Te krenuli da igraju kozaračku kola, razumeš? Jedva sam ih rastero, razumeš? Te dele kokice, te bombone, te doneli onog majmuna što proriča sudbinu. Ne možda veruješ, bre, jedva sam ih rastero. Uzela tašta, uzela onu sve... Uzela onu parafinsku sveću, sagla se da zabode, kad oklize se prasica i padne u onu otvorenu raku. E, pa ono, Spielberg bolje ne bi režirao, majke mi. Blato do ovde, a ona se osjeća kao da je u prirodnom staništu, majke mi ga spali. 45 minuta se je davila prasica, ne može se udaviti, majke mi. To je bre za Ginisa, bre. E, da se mimo neku ciglu da je gađam po sred temena, razumeš? Da se ne diže više nesreće, bre. Da me reši bede. Ali bilo mnogo ljudi, razumeš? Ve šta ću, vuče ona, da nije bilo ljudi, ja bi otišao. Kad dođoš ove dve komšinice, Gora i ova, Zorka, znaš, i kažu, a je li komšija? Rekao, molim, taj bilo. Je li komšija, viš da ti se tašta dali? Pa rekao, vidim, pa šta hoće? Pa što je ne spaseš, bre? Alo, Goro, Mileva, vi ste vaše muževe saranile. Pusti me, bre, da saranim taštu, rekao čovjek. I šta da ja radim, vučem ja, ugojila se prasica za ove praznike. Te za dan državnosti, te za krsnu slavu, te kod komšije smo išli na slavu, pa kod drugog komšije, pa kad krenu za Svetog Nikolu, dobre, 5 slava u toku dana, jebem ti život, ne možeš bre da se najedeš bre čoveču. Ludilo, ej, pa šta će da bude tek za Uskrs neće moći da mi uđe na vrata u kuće, ima da me odvališ toku od vrata, majke joj ga spalim. Nismo ovog ne izvučemo, uzmem ja kran, onu dizalicu, to platio čoveka, sve, izvučemo je nekako, gledam je onako blatimo, sad ću ja završim. Gledam onako blatimo. I krenemo ka kolima. I kaže na meni, a jeli, zete, a što nas ovaj narod ovako gleda? Pa gledaju nas, majke ti ga spalim! Gledaju nas! Misle da sam te iskopao, da sam te suželeo, pa te vraćam kući! Kraj. Dragi gledalci, došli smo i do samog kraja naše današnje emisije. Za sve sugestije, informacije i mogućnosti reklamiranja možete nas potražiti na našem websajtu srbijantoronto.tv. Možete nas pratiti na Twitteru i lajkovati na Facebooku. Moje ime je Miljana Ristić. Hvala vam na pažnji i doviđenja.